Kraj 19. veka bio je vreme kada se svet menjao brže nego ikada ranije. Fabrike su brujale, železnice su povezivale gradove, a ulice su i dalje pripadale konjima i kočijama. U tom svetu, u nemačkom gradu Mannheimu, jedan inženjer po imenu Karl Benz sanjao je o vozilu koje ne bi zavisilo od konja, već od snage motora. Godine 1885. u svojoj radionici stvorio je nešto što niko pre njega nije imao hrabrosti da napravi. Benz patent motorwagen. Prvi automobil na svetu pogonjen motorom sa unutrašnjim sagorevanjem. Bio je to neobičan prizor, vozilo sa 3 točka, ramom od cevi od čelika, drvenim točkovima poput bicikla i malim jednocilindričnim motorom od 0,75 konjskih snaga. Iako je motor izgledao slab, mogao je da pokrene vozilo do brzine od skoro 16 km/h, što je tada delovalo zastrašujuće brzo. Karl je bio ponosan, ali i obazriv. Ljudi su često gledali na njegovu mašinu sa podsmehom ili strahom. Pričali su da je bučna, da smrdi na benzin i da nikada neće zameniti pouzdane konje. Ali u ovoj priči ključnu ulogu nije odigrao Karl, već njegova supruga, Berta Benz. Jednog letnjeg jutra, 5. avgusta 1888. Berta je odlučila da svetu pokaže čemu služi ova čudna mašina. Bez muževljevog znanja, sela je u motorwagen zajedno sa svoje 2 sina, Richardom i Eugenom, i zaputila se na put od 106 km. Od Mannheima do rodnog grada Pforzheima. Bio je to prvi dugi put automobilom u istoriji. Nije bilo benzinskih pumpi. Gorivo, koje se tada zvalo Ligroin, moglo se kupiti samo u apotekama. Berta je svratila u apoteku u gradiću Weißloch i tako obavila prvu benzinsku kupovinu ikada. Na putu se suočila sa kvarovima. Zapušene cevi čistila je svojim šeširom, električne kontakte popravljala podvezicom, a kada su kočnice počele da popuštaju, svratila je kod obućara da obloži drvene kočione obloge kožom. I tako su nastale prve prave kočione obloge u istoriji. Njeno putovanje je trajalo skoro ceo dan, ali je stigla do cilja. Bertin podvig dokazao je da automobil nije samo izum za radionicu, već i praktično prevozno sredstvo. Uskoro su ljudi širom Evrope počeli da shvataju da gledaju u budućnost. Tako je priča o prvom automobilu na svetu zapravo priča o hrabrosti jednog inženjera i odlučnosti njegove supruge. Karl Benz je stvorio motorna kola, ali je Berta Benz bila ta koja ih je pokrenula na put kroz istoriju. Danas, više od jednog veka kasnije, svaki automobil na svetu nosi deo te priče. Zvuk prvog motora iz Mannheima i odjek Bertinog putovanja koje je otvorilo vrata novog doba.